4 kategorije: film, muzika, enigmatika i strip. Svaka kategorija po 4 runde. Nagradni fond danas nam je 10.003 dinara. A, znam. Molim vas da se javite prvo. Ja. Ne? Bravo! Osno kader. Šta je ovo? Čekam, ura. Svakako. Walk on the water. Ja znam. Tačno! Dakle, poenta je da je ovo vidite što upravo odlazi. Pa liči na vanzemaljca. Delimo sa 3, Opa, bato. množe sa 3. Molim? Dobro, evo ga zarez ide, molim da kaže stop. Neću ovakvu najavu. Stop! Dobar dan, dobro jutro, dobro večer, laku noć, dobrodošli u novu epizodu našeg kvazi kviza. Kviz kao nijedan drugi kviz do sad, jer se razlikuje od svih drugih kvizova, zato je i kvazi kviz. Pravila otprilike znamo iz prethodne epizode, da ih ne ponavljamo, a i u hodu ćemo ponovo utvrditi ta pravila. Dakle, ukratko imaju 4 kategorije: film, muzika, enigmatika i strip. Svaka kategorija po 4 runde. To su ujedno oblasti koje su pretežno zastupljene na našem kanalu MK Studio, posebno film, odnosno videoprodukcija i audioprodukcija, odnosno muzika. A što se tiče enigmatike i stripa, to su neke oblasti iz, da kažem, ranijeg perioda kojima sam se konkretno ja bavio još kao klinac. Kada prve dve oblasti završimo, to su film i muzika, sledi specijalni kvazi kviz deo, gde mi zovemo vas, osoba koja se javi dobija specijalno kvazi kviz pitanje. Nagradni fond danas nam je 10.003 dinara. Od tog nagradnog fonda pobjednik, vidjet ćemo koju će sumu na kraju odneti, to će zavisiti od specijalne kvazi kviz lutrije na kraju samog kviza, tako da obavezno ostanete sa nama do kraja. A inače, nagradni fond zavisi direktno od budžeta, budžet je trenutno takav kakav je, možda će biti veći ako bude i novih nekih sponzora, interesenata, donatora i tako dalje. Tako da obavezno se subscribeujte na kanal, lajkujte video i pišite u komentaru šta vam se sviđa, šta ne, šta biste promenili, dajte neki konstruktivni predlog. Danas su takmičarke Jelena i Marija, kao i prošli put. Pozdrav za naše takmičarke, tako da znamo se svi i kako ste dobro? Odlično. Nikad bolje. Odlično. Ste spremni da krenemo odmah sa kvizom? Može, može. I krećemo odmah sa prvom kategorijom, a to je film. Super, molim režiju da pusti prvi kadar iz prvog filma. Dobro. Takmičarka koja želi prva, nek pritisne zvonce. Marija, izvolite. Sivi dom. Ne. Jelena, izvolite. Možda braće po materi. Ne. Specijalno vaspitanje. Ne. Možete postavljati podpitanja. Aha. I dokle, ali sad je Jelena na redu, čini mi se. Podpitanje. Dalje. Dobro. Da li je... Mogu da pitam ko je reditelj? Ja samo odgovaram sa da ili ne na podpitanje. Da li je Kusturica režirao? Ne. Izvolite, Jelena. Branislav Lečić igra. Igra? Da. Ne. Domaći film? Da. A domaći. Aha. Čekaj, kako beše ono? Braća po materi? Pa rekla sam, bre. Ne. Nije. Izvolite, Jelena. Strašno. Ne znam dalje. Da li je ovo zatvor? Da. Scena u zatvoru? Da. Da li... Glavni junak je u zatvoru. Nije Kusturica, nije... Znači Goran Marković, pa čekaj, Goran Marković je specijalno vaspitanje. Tako je, ali nije ni Goran Marković, ni specijalno vaspitanje u pitanju. A kult nije film. Gde onaj Kiza Komina, onaj Kiza... Ne. Nije. Izvolite. Ne znam, predajem. Pod pitanjem nekom? Ne znam, predajem se. Podzemlje, a nije Ne, to je Kusturica. Kusturica.
Predajem se, ne Pitajte, znam. ajde, ko je Pa glavni ne znam, glumac, ko Bekstvo je... i Šošenk. Ne. Dobro, da se obe predajete? Da nije glavni glumac Žarko Laušević. Ne. Ne znamo. Da nije glavni glumac, kako se zove, je li film 80-ih godina? Da. Ajde, predaj se, ne. Ne znam. Ne znate, obe se predajete? Predajem. Dobro, u pitanju je kultni film reditelja Ace Boškovića, Posljednji krug u Monci. Evo, sad će vam biti jasno, kad ugledate glavnog lika. Dobro. Baš po toj sceni. Ja se ovog filma i ne sjećam iskreno. Dobro, s obzirom da ovdje niko nije odgovorio tačno, na podpitanje imate pravo obe da odgovorite, ali ko se prvi Dobro. javi. Podpitanje je dakle u direktnoj ili indirektnoj vezi sa ovim filmom. Da vidimo podpitanje. Da li je scenario za film Posljednji krug u Monci pisao Dušan Prelević Prele? Da! Točno! Dobro, Marija osvaja prvi poen. Da, s obzirom da je sad imamo malo tu čudnu situaciju, s obzirom da ova podpitanja služe da se duplira, da se dupliraju A 0 poeni, puta s obzirom da 1 nula. Ako je tačan odgovor, sve ukupne poene množimo sa 2, pošto su svi ukupni poeni do sada 0, 0 puta 2 je 0, dakle ostajemo na 0-0. Idemo dalje. Idemo na drugi kadar, odnosno zamrznuti frame. Evo da vidimo. Rekla. Nebeska udica. Ne. Opet trik pitanja, če vidite koš, odmah mislite da je nebeska udica, Šta ali da radim? naravno da nije. Naravno da nećemo tako lako. Povratak u budućnost. Ne, Da li je strani film? ne. A, domaći. Jelena sad odgovara, izvolite. Lepo selo, lepo gore. Tačno! Više nema sreću, ali dobro. Da vidimo insert do kraja. Sad će vam biti jasno. Pa to sam pomislila da kad vi dvojica igrate. Dobro. Okej, Lepa sela, lepo gore, kultni film Srđana Dragovića. Da vidimo podpitanje za Jelenu. Jelena vodi 1-0, a sad ima šanse da duplira svoje poene. Da li u filmu Lepa sela, lepo gore jednu od uloga tumači glumac Srđan Žika Todorović? Imate pravo da ne odgovorite, ali to pravo samo jedno možete da iskoristite. Ne. Ne. I odgovor je tačan! Bravo, pitanja se dupliraju. Žika Todorović je trebalo da igra i to Mandinu ulogu, ali iz određenih razloga, kako je sam rekao, zbog ratne situacije nije mogao da prihvati i onda je Manda zaista maestralno odigrao ulogu u ovom filmu. Ok, idemo na sljedeći kadar. Dobro, gledajte. Znam. Molim vas da se javite prvo. Ja prva. Prvo Jelena, izvolite. Ovo je... Psiho. Ne? Schindlerova lista. Bravo! Svaka čast, prvi poeni za Mariju. Crno-beli, po tome sam Dakle, 2-1, pa dobro, Psiho je crno-beli, ima, da, dobro. Ne, nisam gledala Ali ovo. piše na nemačkom. Da, okej, da vidimo podpitanje za... Aha, prvo da vidimo insert. Evo sad je jasno da je Schindlerova lista. Okej, sada je naravno jasno da je Schindlerova lista, a svakako kadrovi neće biti onako očigledni da odmah pogodite iz prve, zato se dobro koncentrišite. Idemo na pitanje. Da li je tačno da je reditelj Steven Spielberg, videvši na castingu kako glumac Ray Fiennes ubedljivo tumači lik glavnog negativca u filmu Schindlerova lista, bio duboko potresen jer je video zlo? Marija odgovara na ovo pitanje. Ima pravo i da odustane, a može i da odgovori. Mislim, pitanje jer je video zlo. Šta? Po njegovim rečima, Spielberg, da li je Jer je tačno? video kako on glumio To je, znači, zlo. toliko je bio ubedljiv. Pitanje je malo... Aha, ajde da Evo, kažem. čitajte lepo, tačno Da, piše, da, znači da, videvši da. kako je ubedljivo tumači lik tog Da. negativca. Odgovor je da. Da. Odgovor je tačan! Spielberg je to potvrdio da on dobije ulogu, toliko je bio ubedljiv i bukvalno je video je to zlo u A filmu. jesmo, znam Kako je dobro to da čast? glumi negativce te. Okej, to je koliko za sada? 2-2. Okej, idemo na četvrti insert, odnosno kadar.
Šta je Da ovo? vidimo šta je ovo. Četam burek. Ovo domaći film. Da li je domaći film, pita Jelena koja se prva javila, odgovor je ne. Sada Marija, čim je odgovor ne, prelazimo sljedećeg takmičara. Da nije ovo film Quentin Tarantino da nije režirao? Ne. Ne. Pa liči mi na neku drogu, nešto. Da, nije neki Dobro, gangsterski solidan film. pokušaj, ali nije. Kako? Da li je ovo neki gangsterski? Ne. Da li je ovo Spielberg režirao? Ne. Ne. Nije Tarantino, nije Spielberg. Hajde, Jelena, sad pitajte nešto u vezi žanra, vezi Je li ovo glumaca, pošta, paket, nešto tako? Paket jeste, naravno, vidimo da je paket. Pa vidiš valjda da je paket. Pa da, li od pošte ili ili neka četvrt sa nameštaljka? sirom, Pa sa da. mesom, tako, liči na burek malo. Da, Dobro, sad. nije. Ali nije, pošto je strani film, onda Je li nije. nešto lepo u paketu? Pa može biti lepo, ali zavisi za koga, ali pitajte vezano za film, ne mogu ja sad da vam otkrijem šta je u sceni, nego vezano za Ovo film. mi nešto poznato, jao. Je li film iz slažem. 20. veka? Da, Da. Da nije ono, da vam na pomognem. aerodromu se odvija radnja. 1984. Na aerodromu, ne. Ne, Izvolite, Neki Jelena. Indiana Jones. Ne. ne, da nije, da je 84. Dalje, ajde ne. Čekaj da idemo. Ajde, želi da odgovori tačno, trudi se, da nije, cenimo taj takmičarski duh. Scorsese? Ne. Pa koji, eto neki... Jelena, vi? Ne znam, ja se predajem. Jelena se predaje, vi? Budžetni B produkcije. Ne. 84. Hoćete li možda da pokušate ili pitanje ili da odustanete? Da nije ono... Dan mrmota, nije. Ne. Jelena, vi opet Da, odustajete, jel odustajem. tako? Marija, evo još jedna šansa. Umri muški. Ne. A, Ne, 84. ajde. Kako znam koji filmovi su snimani. Da vidimo 84.. insert do kraja pa će verovatno biti jasno. Where are they taking him? They're not taking him anywhere. Dakle, vidimo da je u pitanju Top Secret, Nikad kultna gledala. parodija iz 84. godine. S obzirom da niko nije odgovorio tačno na potpitanje, imate pravo obje da odgovorite. Ko se prvi Ko se prva javi, tako je. Da li je film Top Secret, po skromnom mišljenju voditelja ovog kviza, jedna od najboljih parodija svih vremena? Otkud mi znamo. Da. Odgovor je tačan, naravno. Svaka čast. Dobro, moramo malo i lično pitanja, kvazi kviz je u pitanju. Idemo, Ovo je bilo jel to, lako pitanje. Pa da, ti se smeškaš kod poenja. to je to što se tiče filma, prelazimo na drugu kategoriju muzikal. Dakle, u ovoj kategoriji takmičari, odnosno takmičarke imaju pravo da izaberu jedan od ponuđenih instrumenata. Danas tu opet imamo klavijature, harmoniku, trubu, usnu harmoniku, akustičnu gitaru, električnu gitaru, daire se ne računaju, jer ne proizvode tonove, kao ni zvonce. Da vidimo šta birate od instrumenta. Klavijaturu. Jelena će klavijaturu opet, kao i u prošloj epizodi. Ajde onda, nek prvu melodiju da čujemo, nek proba. Jelena, molim takmičarke da stave poveze na čelo. Zbog prevencije eventualnog I prepisivanja. spremačica, i čistačica. Koju će još funkciju da mi dodela? Može, slušajte pažljivo. Aha, Smoke on the Water, Deep Purple. Da vidimo, Jelena, kako će ovo da reprodukuje. Mora prvo da se upali. Dobro, to je to. Hoćete još jedan pokušaj? Okej, to je bilo. Marija, vi instrument koji birate? Usna harmonika. A? Dobro, da li želite još jedan pokušaj?
Ne Dobro, želim. mislim da je suvišno. I Jelena odnosi ovdje prvi poen, iako ni ona nije baš verno reprodukovala, ali je svakako... Smoke on the water. Da, svakako je bilo približnije. Ok, idemo na sljedeću numeru, odnosno jingle. Vrlo jednostavno, Pink Panther, Henry Mancini, da čujemo prvo. Jelena, ostaje pri instrumentu? Da. Ok, izvolite. Drugi pokušaj. Imate samo 3 pokušaja, dakle još jedan. Dobro, da čujemo Mariju. Koji vi instrument birate? Isto. Harmonika. Harmoniku. Dakle, ajde ćete da čujete još jednom. Ajde čujemo. Ajmo još jedan. Dobro, ako išta, ovo je bar ritmički bilo koliko toliko blizu, Ne mogu melodijski ni- nije, tako da ovdje je Marija bila bliže, onda Marija dobija poen, to je 5-3. Bolje sam od tebe. Da čujemo treći džingl. Aha, Gospodari prstenova Ja ću ovo. iz legendarnog filma. Još. Koliko je to već pokušaja? Zato dok sam... Ajde, hoćete čujemo još jednom? Ajde. Ritmički nije loše, ali melodijski baš i ne. Da vidimo Mariju. Pusti mi... Ostajete pri usnoj harmonici? Da. Dobro. Pusti mi ponovo. Ovo je jako blizu. Za gluvone me. Šalim se. Ok, ajde, ovdje Jelena onda odnosi poen. Uzima, ja ću posjetiti. To je, dakle, 6-3 za Jelenu i da čujemo posljednju Ima još. numeru. Dakle, John Williams i Indiana Jones tema. Tam, taran, tam. Pazite i na ritam, dakle nije samo melodija u pitanju. Dobro, nije loše. Sad sam ja na redu. Ništa, ovdje Jelena osvaja poen, dakle, koliko je to ukupno Ovoliko nisam svirala. biru? 7-3, 7-3 Cijel svoj za život. Jelenu. I to je kraj druge kategorije. Prelazimo na specijalni deo kvazi kviz pitanje, a odmah toga nastavimo sa kvizom. Halo. Dobar dan, Milica je kraj telefona, kvazi kviz je u pitanju. Imate jedinstvenu priliku da osvojite nagradu ukoliko tačno odgovorite na samo jedno pitanje. Dobro. Kako se naziva osoba koja je dostigla besprekornost ili savršenstvo u nekoj veštini ili umetnosti na slovo V? Vrhunski umetnik. Ne, Velemajstor. ne. Na vi? Dakle, kako nazivamo osobu koja je dostigla umetničku besprekornost ili savršenstvo najčešće u muzici na slovo V, odnosno vi? Violinista, violončelista. Ne. Visoki neki nešto, visoki predstavnik. Ne. Vir? Još 5 sekundi? Virgina, ne znam. Nije, nažalost. Virtuoz je tačan odgovor. Ma kakav virtuoz, nikad čuo. I nastavljamo sa našim kvizom, sa preostale dve kategorije. Na redu je Enigmatika. Gledajte dobro, ko se prvi javi ima pravo prvi i da odgovara. U pitanju je verovatno opet rebus. Dobro. Želi prvi da pokuša. Marija, A, ne, dve reči. Ja se,
Praštajte, nisam videla da su dve Dve reči. reči, pa dobro, probajte ako ste se već javili nešto. Pa, ne. Ili želite da prepustite? A, znam ja. Nećete da probate? A, Mogu ja? Ne, prvo se Marija javila, ako ona preda, jedino. Hokej, Jure. Ne, Ne. Jelena, izvolite Ja vi. znam. Park Jure, park Jure. Tačno! Dakle, imamo par K, dva K, odnosno par slova K, to je park. J, U, R, J se nalazi U, R i E. Park Jure. Ok, idemo na sljedeći rebus. Aha. Nešto možda malo komplikovanije. Ja znam. Ajde da čujemo. Robin Hood. Kako? Robin Hood. Tačno! Dakle, R je obešeno OB, R, OB, I, N, a H je UD. Robin Hood. Ok, to je 9-3 za Jelenu. Prelazimo odmah na treći rebus. Samo u sebi, molim vas. Da ne bi odali drugom o čemu razmišljate. Ja znam. Izvolite. Kukuruz. Bravo! Dakle, kukuruz. K, U, K. K se nalazi u ovom drugom K. Dakle, K, U, K, a Ur je uz to. Dakle, kukuruz. Ok, to je dakle 9-4. Idemo na posljednji rebus, posljednju rundu u ovoj kategoriji. Znam. Izvolite. Špenadla. Bravo, je bilo prešno od strane Marije, tako da špe je iznad la, znači špe nad la, tako da špenadla i ukupno je 9-5. I prelazimo na posljednju kategoriju, a to je strip. Moja omiljena. Koncentrišite se, sad se u ovoj kategoriji lomi pobednik. Da vidimo, aha. Ne morate odmah da odgovarate, dakle imate pravo da se javite i postavite podpitanje na koje ja mogu samo da odgovorim sa da ili ne. Izvolite. Da nije kao taj tvoj totem. Ne. Marija, izvolite vi. Ne znam ni šta je ovo, bre, naravno. Pojma, znači. Totem, neki indijanci, šta su? Tako je. Vidimo da je ovdje indijanac levo, to je legendarni Umpah Pah. Dakle, hrabro i tiho kao neki njegov totem, a kako se Tako zove, je. nemam pojma. Ko je to Umpah Pahov totem? Ako ste čitali strip, vjerojatno znate, ako niste, Jeste. možete da probate da povodite šta su obično indijanci uzimali za toteme. Indijanci za toteme su obično uzimali pa nek poglavica. Bilo koje, ne bi to, Umpah Pah nije poglavica, ali... Tih koji sedi. Ne, to su imena, nego šta su im totemi, kao neki njihovi lične amajlije, njihovi čuvari. Pa dobro, Iz kao... prirode, jel te? Da, ali ne znam šta su uzimali, životinje neke. Tako je. Dakle, šta bi moglo da bude to? Bizon. A da je hrabro i tiho. Bizon, hrabro i Ja, tiho. Marija odgovara sada. Kao... hrabro i tiho, kao... ne znam, bizon. Ne? Izvolite, Jelena. Šta sad? Dala si mi ideju, ja iskoristila, šta sad hoćeš? Pa lupila. Ajde, koje životinje žive na kontinentu gde su bili indijanci? Lasica. Sad je Jelena. Ćurk. Ne. Ne. Ćurka je baš tiha. Tiha, da. I još i hrabrija. Nego što- Lasica. Ne? Tvor. Ne? Orao. Ne? Kao, ne. Kao mačka. Dobro. Ris. Koja? Jaguar. Ne. Jaguar ne živi u Severnoj Americi. Puma. Tako je! Malo je bilo šetanje mimo pravila, ali ajde, priznat ćemo. Iznuđen odgovor. Kao puma tvoj totem. Dobro, puma je mačka, planinski lav iz Severne i Srednje Amerike. Pa mačka je lav. Mačka. Divlja mačka. Ju, Okej. lav, nema lavova u Americi. Nema, ali Pa. planinski lav. Puma je planinski lav. Pod pitanje za Jelenu. Ima šanse sad da utrostruči svoje pojene ili da ih podeli sa 3 ako
odgovori netačno. Dakle, autorski tandem stripa Umpah Pah je isti kao za strip Asterix, stalični tom Jeremiah. Jeremiah. Odgovor je netačan. Ej! Tačan odgovor je Tačno. Asterix. Nije ni stalični tom, nego Asterix, tako je. Dakle, u Derzo i Gošini. Dakle, Jelenine poene delimo sa 3. Opa, bato. Vodite računa, ovo je posljednja runda, lomi se pobjednik. Imate pravo na jedno pitanje da ne odgovorite, na potpitanje, ako želite. Idemo na drugi kadar, strip kadar. Aha, dobro, ovo je strip Bobo. Da vidimo, on kaže, ali ja vas ne poznajem. A gospođa mu nešto govori pre toga. Na šta on odgovara, ali ja vas ne poznajem. Šta Ulazi gospođa unutra. kaže? Izvolite, Jelena. Ulazi unutra. Ne, Upadaj. s obzirom da je jedna reč u pitanju. Upadaj. A ne može, 2 puta, ja se izvinjavam. Marija ima prednost. Uđi. Ne, ali jako blizu. Izvolite, Jelena je u pitanju. Ulazi. Tačno! Uđi, ulazi isto. S obzirom da ona rekla ulazi unutra, isto je ona bila blizu, pa rekla ajde da onda gledamo baš tačan odgovor. Ok, Jelena osve ovdje poen. Dobro, ajmo I dobija potpitanje. potpitanje Jelena. Na koji ima pravo, još uvijek imate pravo da i ne odgovorite. Kako se zove autor stripa Bobo? Paul Gascoigne, Paul Deliege ili Paul Poitrine? Ne znam. Odustajem. Dobro, Jelena odustaje, iskoristila je to pravo. Tačan odgovor je Paul Deliege. Ok, rezultat ostaje 4,3 prema 5. Idemo na pretposljednji kadar. Aha, da vidimo, Hogar strašni, tako je, ali šta kaže gospođa? Gospođice, gospođo. Sve će biti u redu, to je samo lakša preklada. Dakle, on konstatuje da je kod Hogara sve u redu, samo je lakša preklada, a na to odgovara njegova supruga šta? Da, sigurno. Ne? Izvolite, Marija, vi ste na redu? Ne morate sada se javljate. Prehlada. Samo pažljivo. Dakle, 2 reči su u pitanju, vidimo i zarez posle prve reči, sve treba to da gledate. Da. Tako je. Nije. Jelena, izvolite. Važi hvala. Bilo je blizu, ali nije. Dobro, hvala. Ne. Jelena, ajde, posljednji pokušaj. Molim hvala. Ne. I Marija, posljednji pokušaj. Ne. Molim doviđenja. Nije. Da vidimo šta je tačan odgovor. Ah. Hvala, doktore! Poenta je da je ovo doktor, vidite što upravo odlazi. Pa Okej. liči na vanzemaljca. A dobro, to jeste poenta Vračno. i stripa i kadra. Ok, idemo na potpitanje na koje imate pravo obje da odgovorite, s obzirom da niste ni jedno od vas dve pogodile. Ko se prvi javi? Dakle, Hogarova supruga se zove Hilda, Inga, Helga. Helga. Izvolite, Jelena. Helga. I odgovor je tačan, Helga. Dakle, Jelenini poeni se množe sa 3. Molim? Da. I idemo na posljednji kadar koji odlučuje pobednika. Volimo ovako neizvesne završnice. Baš je neizvesno. Baš. Pazite, ovdje možete da triplirate. Da. Aha, Možda evo ne ga stigneš jedan tako. kadar iz stripa Klošari, iz naše produkcije, ovo je preko veze ubačeno, čista protekcija. Pa vidim. Autor je jedno od mojih iz prošlih vremena. Svaki cigo svog konja hvali. Da vidimo. Au, baš, pa 3 reči, a ovaj odgovara, brzo iznesimo ga van stadiona. Dakle, šta je ovaj prvi rekao, a svi vidimo gledaju ovog stripa. Au, baš ste ga sredili. Jako blizu, ali nije tačno. Ajde, da damo Jeleni šansu. Au, baš ste ga ulepšali. Ne, Marin, evo da pomognemo, Marin odgovor je bio bliži nego Jeleni. Au, baš ste ga... doterali. Ne, ovo je još dalje. Jelena? Au, baš ste ga prebili.
Ne. Ajde, još jedan. Dakle, ajde da pomognem. U ovom prvom vašem odgovoru 2 reči su bile tačne, jedna samo nije bila tačna. Au, baš si ga sredio. Ne, Au, baš se sredio. ne, i šta je još preostalo? Au, baš ga je sredio. Ne, i bukvalno šta je još preostalo? Baš sam ga sredio. Ne, i još šta, samo je ovo preostalo, definitivno. Baš smo ga sredili. Tako je! Au, brate, deklinacija. Baš smo ga sredili, bitno je koga je sredio, oni su Konjugacija. ekipa klošara i zajedno su ga sredili. Okej, i da vidimo podpitanje za Mariju. Rezultat je jako neizvestan, uko odgovori, se duplira? Marija triplira svoje poene ukoliko odgovori tačno. A, ako ga... Ja... Koji alat nije korišćen prilikom crtanja stripa klošari? Pero i tuš, Čekaj. rapidograf ili flomaster? Flomaster je rapidograf. Dakle, šta nije korišćeno? Rapidograf. Nažalost, to nije tačan odgovor. Marija. Tačan je odgovor flomaster. A rapidograf i pero i tuš jesu. Tako da, poeni se dele sa 3 i pobednik ovog kviza neću je... ovakvu najavu. Pobednik ovog kviza je Jelena. Svaka čast Jelena. Ok, a da vidimo sad koju nagradu osvaja. Nagradni fond je 10.003 dinara, dakle isto kao prošli put i sada molim režiju da pokrene zarez. Dobro, evo ga zarez ide, molim Jelenu da kaže stop kada želi. Stop. 10,003, dakle moramo da zaokružimo, 10 dinara, dobro, bolje nego dinar, prošli put je bila 1000-arka, sada 10, šta da radimo, takva su pravila kviza, izvolite. Tako da, dragi gledalci koji želite da učestvujete u našem kvazi kvizu, molim vas da se prijavite na e-mail adresu kvazikviz@gmail.com, da se subscribe-ujete, lajkujte ovaj video i obavezno u komentarima napišite šta vam se sviđa, A šta ću ne, izađem na televizor. kako bismo možda neka pravila prilagodili vašim željama. To je to za ovu epizodu, vidimo se u narednoj. Doviđenja! Kvazi kviz je zaista nesvakidašnji kviz. Koncipiran je na specifičan način Preporučujem svima koji ste pogledali ovu epizodu da se prijavite za kvazi kviz. i same igre su kao ni u jednom drugom. Zaista je unikatan kviz. Luda zabava, ludo zezanje, proširit ćete vaša znanja. Tako da pozivam gledalce da se prijave i dožive ovo jedinstveno iskustvo. Prijavite se da sviramo instrumente zajedno.